a pritom i bolestan. Ima nas i ljudi koji vide se slikamo. Ooo, slabci pić. Ajde. Izvolite gara. Te u 5 dana nastavite 10 puta samo u kojima ću živim bolje nego s vama, očigledno. Možda mi bilo teško. Nije mi bilo teško. Ja bi ovo kačio. Kaj beže levo na metar? I odlepite čara. Metaš uroš u kadru, ne smiješ u kadru. Ovo su fina, one divne. Samo da napomenem da svi ovi ljudi što sada snimim su došli posle nas.